¿Qué hago? Да, нам отрушили. Нам отрушили за это. Да, Лёха. During the recording we had to eat something. Kužim, kužim, ne? Mi smo snove TV, pa... Nećemo. E, može, čujemo. Ćao. Zašto? Da, intervju je dano. Neću ništa iza. A ti si daleko. Hvala lijepa. Da, ono, bili su razvani, napravi neku sprdači do toga, evo za gitaru i ovaj, glupirao sam, znaš, kako. Da, što da. Pa da mi da znao. Pa ti znaš ti kako je to kad se ne ovaj rovi, pa kada je vlažen. Ha? Izbija. On sam je mobitel u studiju, vlažen. Jer pogotovo poslije, evo nije mi ostao, vidio sam ga stvarno ugađao. Lažeš, ti si pija. Voliš taj sos, jel? Prova. Prova sam ja već. Dobro. Mogao vam možda malo staviti žestok, jel? Ovo je to, to. Dobro. Odlična stvar, ova, da pa sam. All right. Total la fin del banco. Ne sramim se, nego prestanem snimati. Nisam čuo. Pa nisam te snimio, nego jedan put, ovo slučajno. Ovo je sad drugi put. Kako sam mogao, znaš ti otvori vrata. A neću to stavio u montažu. Jebe mi se. Dobre. Neš dobro. Ma što si ovo mi donio? Šta je to? To je njemu pola s pokarovima. Pa je pola. Ne. Njemu gledam pokarovima, nisam ti skontao. Vendi, kako bi sagreba zaš jedan komadić. Ja isto. Ja sam ga skontao ukrali da sam ga nosio. Dead. God damn. Hehehehe.